1000 dinara feniranje, 2000 nokti, moram da platim račun za telefon, struju. Mislila sam da nešto uštedim. Da li Kraljevčani mogu da uštede i na koji način to rade, pitali smo naše sugrađane. Danas je svjetski dan štednje, pa eto, da li uspevate da uštedite i na koji način? Pa teško je, Boga mi, uštedeti, sve je skupo, sin mi nigde ne radi, muž mi skoro umro i tako, da teško održavamo i terapiju imam koju koristim, teško mi je da kupim i mislim, stvarno je strašno. Ne znam šta vam kažem. Snalazim se nekako, nisam nezadovoljan što se tiče toga. Eto. Ali kad se na kraju mjeseca sve sabere, da li uspevate da uštedite? A ne, trudim se da živim nekim normalnim životom koliko može. Jedem kačamak dve nedelje za 150 dinara. Da li uspevate da uštedite danas i na koji način? Možeš da štediš ako imaš šta da štediš, ako penzija nema šta da štediš. Šta da štedim, dede, majke, ne boga mi ništa, kraj s kraj jedva. Tako što moram da im da radim privatno, pored moje male penzije. Radila sam 29 godina ovdje u Domu društvenih. Penzija mi je mala, tako da dodatno odem i radim. I uštedim, na takav način. A ne uspijem da uštedim, mala penzija, šta ću ja? Kako da uštedim, kako?